činjenice da Valjevci zaborave na sve prepreke, razlike i neslaganje u teškim vremenima i kada je neophodno da zajedničkim snagama nekome pomognemo. Ovog puta pevači i muzičari našeg grada okupili su se kako bi napravili humanitarni koncert. Još jedna u nizu mnogobrojnih akcija koje se organizuje za našu sugrađanku Katarinu Čočović. Katarina boluje od crnog zloćudnog tumora kože, te je neophodno lečenje u Izraelu. Ja sam inače privatno jako dobro sa Kaćom i sa njenom porodicom, sa bratom, mužem i tako dalje, sa obe strane, da tako kažem. Znamo se dugo godina i znam za njen problem koji traje već, datira već pre 8 godina, ali nisam bio najbolje upoznat sa stanjem i onda kad sam pre nekoliko dana pročitao da je alarmantno, naravno dobio sam odmah nekoliko poruka od zajedničkih prijatelja, šta bi drugo nego ajde da pravimo neku organizaciju, a kako bih ja mogao organizaciju da pravim nego muzičku. I onda smo se onako, ad hoc, će ovo sve biti večeras ništa, sad nešto posebno planski, meni je čitav bend na odmoru, mada smo mi već svirali skoro koncert ovde, pa, ali dobro, to ni nema veze, to je u sklopu programa bilo totalno drugog, ovo je nešto što je urgentno i što čemu su se svi, da kažem, rado odazvali, čak i neke kolege su se same ponudile, što je isto za svaku pohvalu, i večeras je krajnje nebitno ko će pevati, koliko će pevati i tako dalje. Mi smo to, konkretno Dare Jovanović, naš valjevac klaviturista Lexington benda i ja smo se našli i onako smo, da kažem, zbrda zdola, ajde da vidimo ko nam je tu, šta možemo, pa smo odlučili da to bude neka akustik varijanta večeras uz električne klavire i uz gitare i da bude što više izvođača, imat ćemo Uroša Spasojevića, našeg čuvenog svetskog bas gitaristu koji će imati svoj jazz fusion set na startu, Janu Zdravković koja će pevati neke dve etno pesme, zatim Milu Pavlović, imat ćemo Maju Ralić Ugljašu, Jovanu Glišić, Aleksandra Tomića, tako da u principu bit će jedan ovako lep i raznovrstan program i opet kažem, najvažnije je da skupimo što više ljudi i da se skupi što više novca i da Katarinu pošaljemo u Izrael, a mislim da smo na sjajnom putu. Uslovno rečeno, još nešto malo fali za taj prvi, ali dobro, to je samo prvi korak. Ja mislim da će tu trebati još novca, znate kako. Da ne ulazim sad u te teme, šta to danas košta, ima jedan citat na društvenim mrežama čuveni koji sve govori, kaže, ako je za lek, za dete, da mu se spase život potrebno, milion eura, onda ovaj svet ne treba da postoji. Tako da ja zaista stvarno moram da se osvrnem na to. Ja ne znam šta košta, ne znam, 120, 150 hiljada eura da bi se počelo lečenje. Voleo bih da mi to neko pokaže, da mi kaže, e, to košta toliko. Ali eto, to je sad druga tema i nećemo se na to osvrtati. Da mi ispunimo ovaj prvi cilj, mislim da ćemo sa ovim večeras eventualno još nekom akcijom taj primarni cilj rešiti, da Katarina ode u Izrael, a Bože zdravlja da nam se vrati. Pa da napravimo jednu žurku nehumanitarnog karaktera, nego onako za naš gušt. I da proslavimo život. Da će Bog. Iskreno žao mi je što se sastavimo povodom ovakve situacije i stanja, ali dobro, nadam se da će večer biti lepo i da ćemo svi biti radosni, bez obzira na stanje. Svakako smo jako inspirisani da nastupamo večera za našu Katarinu i da joj pomognemo što više možemo. Ja sam iskreno jako dirnuta što sam pozvana da učestvujem večeras na ovakvom koncertu. Iskreno se nadam da će doći što veći broj ljudi, da ćemo uspeti da pomognemo Katarini što više možemo. Stvarno je odaziv Valjevaca jako veliki generalno kroz sve ove dane. Ja sam mnogo ponosna zbog toga. Nadam se da ćemo uspeti da joj pomognemo što je više moguće. A što se tiče mog večerašnjeg izvođenja, ja ću pevati dve etno pesme, Rasti, rastimo i Zeleni bore i Jare moje. Baš me u
oduševljava činjenica da su se svi skupili, da se konstantno organizuju nekakve manifestacije. To samo pokazuje koliko možemo da se ujedinimo u nekim lošim trenucima, ali opet dobro je znati da nismo otuđeni kao što se to predstavlja u ovaj 21. veku. Što se mene tiče, ja ću nastupiti sa 3 pesme, od Bisera Zlatni dan, od Veti Đorđević Počnemo ljubav iz početka i evo Zima će od Lepe Vrene. Ako do sada niste, Katarini možete pomoći slanjem SMS poruke 1536 na 3030 kako bi što pre krenula put Izraela.